nikada ne možemo da ne uradimo ništa, a danas ćemo pokazati bravu za zaključavanje bicikla Abus Bordeaux model 6500. To izgleda ovako, to je sklopiva brava za bicikl. U opisu ovog videa ću staviti linkove ka svojim člancima koji objašnjavaju kako treba zaključati dobro bicikl i kako izabrati dobru bravu za bicikl, a sad ćemo se baviti ovom bravom i ispričat ću posle malo generalno o bezbednosti bicikla uopšte i postojići kao i uvek u opisu videa potrebne linkove i sadržaj članka da možete preskočiti na deo koji vas zanima, a to se vidi i u timeline-u videa kad pređete mišem iza njega. Tako da, i morat ćete trpeti u pozadini sve zvuke, buke iz komšiluka i automobila i ostalo. Kao i uvek. Sad da krenemo. Ovako izgleda ta brava. Pokažemo. Ovako se rasklapa. I to je model 6500 sa sistemom bravljenja Granit X+. I objasnit ću zašto je to bitno. Ali prvo ukratko, ova brava mi se sviđa zato što pruža dosta fleksibilnosti u odnosu na neka druga rešenja kao što su potkovice, a puno se lakše i praktičnije nosi u odnosu na lanac, pa čak i u odnosu na potkovicu, zato što ima jako dobre nosače za bicikl, pa se može ovako staviti i to je to. Sad, ovaj deo priče malo generalno vezano za brave. Ljudi kad hoće da kupe dobru bravu za bicikl, uzmu, obično mnogi gledaju kao Abus je dobra firma, pa kupit ću Abus bravu. I Abus pravi dosta jeftiniji. Ovo košta negde oko 90 evra u Novom Sadu, a imaju model 6000 koji je otprilike upola cene, ali je dosta slabiji. I slaba tačka ove brave su ovi ovde spojevi. Tu se može rastaviti, međutim, ta jeftinija brava se može tu rastaviti i nekim malo jednostavnijim alatima, kako koriste kod nas obično lopovi poput ovih sečice za armaturu, dok kod ove brave to nije baš toliko lako. Druga stvar vezana za mehanizam bravljenja, kod ove brave u odnosu na te jeftiniji model, to je dosta dobro urađeno, sad ću pokazati i ključ kako izgleda. Vidi se ovde gde počinje tek za odključavanje, tako da on ulazi dosta duboko i unutra je zaštićen taj sistem za bravljenje i zaključavanje. Ima ovde zaštitu od kiše, vetra i ima zaštitu od bušenja, tako da to je to. I sad kad ljudima preporučujem dobru bravu za bicikl, dosta često mi pošalju ili spomen ili mi pošalju link za video sa YouTube kanala Lockpicking Lawyer. Nadam se da sam dobro izgovorio, postavit ću link u opisu videa. Dobar je kanal, ja uživam da gledam te snimke i sad za one koji ne znaju mogu otići da pogledaju o čemu se radi, svakako mislim da je to super. A za one koji ne znaju, u principu to je čovek koji, bar sve ovo što govorim je na osnovu mog znanja i iskustva, koliko ja mogu proceniti, tako da eto uz tu ogradu, ali meni deluje da se dosta dobro razume u otvaranje brava različitih, pa i biciklističkih, i rekao bih da je ekspert, jel? I on za svaku bravu pronađe neku slabu tačku i otvori je. I ljudi onda pogledaju to i zaključe kao, otvorio on to za minut, pa onda nije to bezbedna brava, onda ću kupiti neku jeftinu. Isti mi je đavo. Pa ja mislim da nije, pošto svaka brava i najdeblja, najskuplja se može za nekih 30 minuta testerisanja preseći ovakvom testerom. Ovo je malo bolji list za čelik koji košta, ne znam, par stotina dinara i ova testera je isto tako nešto najjeftinija, najobičnija, pa s 30 minuta testerisanja mogu svaku bravu pretesterisati, ali lošije brave mogu se ovime i ovo obično nose lopovi, bar po Novom Sadu, koliko znam, se ovim otvore za sekund, čak i puno manjim sečicama, ovo staje lepo ispod jakne ili u ranac, a ovako neke brave malo kvalitetnije ipak ne mogu. I sad moja logika je da što je bicikl bolje zaključno odnosno na ostale, to je bezbedniji. I sad generalno tema vezana za bezbednost, 100% bezbedan sistem je po definiciji neupotrebljiv i svaka brava i svaki sistem ima neku slabu tačku, samo je pitanje koliko treba znanja, dobrog alata i trude da bi se ta
eksploatisala ta slaba tačka. I za to obično kada objašnjam koristim primer da hoćete da obezbedite neku imovinu tipa u sefu, pa sad taj sef ako hoćete da to bude bez jedne slabe tačke, možete staviti sve armirani beton, da zabetonirate, da ne ostavite nijedan otvor i to je onda bez slabih tačaka, mora se baš puno pomučiti i buke i trude da se to razbije i uđe, ali vam je to neupotrebljivo i svi sistemi imaju obično neki način da sa što manje maltretiranja, što praktičnije, jednostavnije i brže, onaj ko je autorizovan može da uđe i da pristupi tome, a to je ujedno i slaba tačka, pa tako bi na tom sefu bila ta vrata koja, koliko god je dobro zabravljeno i bezbedno, sigurno da postoji neki način sa više ili manje znanja da se može otvoriti. A vezano za lockpick lawyera, on nekada čak i to naglasi, nekada ne, bar ne dovoljno, po mom mišljenju, da to što on radi, ja recimo ne znam nijednog, znam svega nekoliko ljudi u Novom Sadu koji mogu ovakvu bravu očešljati kao što on uradio u jednom videu, mislim za neki manje od minuta ili tako nešto. I to je super, ali ljudi koji imaju taj alat i to znanje obično se ne bave krađom bicikala, tako da može se bolje zaraditi na pametnije načine i da ne rizikujete da vas vija policija ili vlasnik bicikla. Tako da to je suština, da računam da je ipak bolje da moraju lopovi više da se pomuče oko vašeg bicikla, pa ići će liniju manjeg otpora, gledati neki koji lepše izgleda, još ako je slabije zaključan, super. Postavio sam video gde sa ovime sečem neku sajlu za bukvalno sekunde. Postavit ću link i ka tom videu. Uglavnom, to je neka suština što se toga tiče, a što se tiče bezbednosti, Abusove potkovice, Granit X Plus serije sa isto tako dobrim sistemom bravljenja imaju od 12 do 14 mm debeli čelik i one imaju recimo i manje slabih tačaka u odnosu na ovu bravu. Nezgodna stvar kod njih je što se ne može zaključati sa tom potkovicom oko neke bandere, može ako ima baš neki stup za zaključanje bicikla, ali nije dovoljno fleksibilna za banderu i malo nije toliko praktična za nošenje kao ova brava. Ovo omogućava da se lako nosi i može se ovime vezati za ram i oko bandere knapi, ali i bolje je da je knap, ali to je to. Puno fleksibilnije od obe te opcije su lanci. Sad lanac da bi bio dobar, da se ne bi mogao ovakvim prikazanim alatom lako preseći, treba da ima barem 10 mm promer karike debljinu, tog čelika karike, i idealno bi bilo da je profil šestugaoni, tako da onda ove sečice kad naležu, da naležu na ravnu liniju tog šestugla, pa da onda ta sila bude raspoređena na veću površinu i da bude manja pa da se teže preseku, a one koje su stvarno dobre karike, to je na lancima koji se reklamiraju i prodaju kao lanci za motore, za bezbedno zaključavanje motocikala. Oni imaju 12 mm promer karike i oni su više kilograma teški, 2 do 3 puta teže od ovoga. Ako se želi dobiti dužina, da barem može oko nekog drveta i tako nečega da se zaključa ili kroz točak i ram, pa još nešto da se obezbedi i točak da neko ne ukrade, eventualno sve sa jednim lancem. I mana pored toga što su teški lanaca je što se nezgodno je zanositi ih, jer to ne možete negde, mora se namotati na biciklu, a moderni bicikli oni imaju puno tih sajli, bužira, menjači kočnice, sve ostalo i onda to malo je manje praktično. Tako da sve to ima prednosti i mane, sad mora svako za sebe izvagati šta je kome zgodnije, praktičnije i sve što je dobro košta, to je prva stvar. Ja nisam još našao kvalitetan lanac i bravu da nisu baš lake za otvoriti, da mogu ja brzo da ih otvorim, a da su jeftini. To je prva stvar. Druga stvar što ljudi se isto često žale, je teško, jako, pa koliko ja znam od materijala koji se teško mogu seći, slomiti, čelik je još uvek jedini, koliko ja znam da se može iskoristiti za pravljanje brave i čelik je težak, ima svoju težinu, ako je brava lagana znači da nema puno čelika i da se lako seče, u suštini je to, da bar kažem koliko ja znam. Tako da mora biti teška brava. Tako da, moj savjet bi bio da odvojite više novca i da kupite kvalitetniju bravu za bicikl. Čak i kad je, to isto često ljudi kažu kao brava mi je skuplja nego bicikl, ok, verovatno da jeste, ima bicikala koji se mogu naći za tipa 50 evra, malo možda srediti da se teraju, ali ako stavite lošu bravu, on će taj bicikl ukrsti, on ćete i sledećeg meseca tražiti drugi bicikl za 50 evra, pa i sledećeg, a ako stavite dobru bravu, pogotovo ako je bicikl jeftin i ne izgleda lepo,
puno je veća verovatnoća da će vas taj bicikl i sačekati kad ga ostavite tu gde ste ga zaključali, pa da ne morate da se vraćate peške i da trošite vreme i energiju da tražite drugi bicikl, nego jednom kupite krštenu bravu i mir niste, one traju dosta dugo, te kvalitetne barem. To je bar neko moje razmišljanje, moj neki predlog, savet, bar tako ja radim sad. Svako to mora za sebe prelomiti, izabrati, nije jeftino, nije, sve razumem, jel? Ali mislim da je to sigurnije tako i pametnije. I to je u principu to, nadam se da će ovaj video bar nekome koristiti, mada bilo bi još bolje da niko to ne posluša i da ne nabavi dobru bravu, pošto su što je više bicikala koji su loše zaključani, to su oni dobro zaključani, bezbedniji, tako da to je malo dilema, a to je u principu to. Hvala što ste gledali i pozdravljam vas.